Evo, sagovornik današnji portala Happy televizije je Jelena Trivan, direktorka službenog glasnika. Dobar dan. Dobar dan. Evo, za početak, negde znamo da ste imali jednu tešku zdravstvenu i neizvesnu zdravstvenu situaciju. Kako se sada osjećate? Kako ste? Pa imala sam i posle toga još jednu intervenciju, ali vidite valjda moj osmeh. Prelepo izgledate. Hvala. Kad imate razlog da živite, a ja ih imam mnogo, od ćerke pa do toga što volim svaki dan u kom sam živa, onda se borite kao lav. Zaista kao lav i ja se danas borim da sam živa, nego da svaki dan koji sam proživjela ima smisla. I ne skidam osmeh sa lica i radujem se baš. Za razliku od 90% Srba koje kada pitate kako si, on iako nema razloga da bude nesrećan, on kaže pa onako, pa ono, ja sam uvek dobro. Nema potrebe da me pitate, ja sam uvek dobro, šta god da se tragično događa, ja sam i dalje dobro. Tako nam je zbog toga. Evo, vi ste jedna žena koju ili vrlo osporavaju ili vrlo poštuju, cene i smatraju da imate principe kojih se čvrsto držite. A opet postoji ova druga grupa, kao što rekoh, koji negde osporavaju i misle da ste, na primjer, zbog nekih dešavanja u prošlosti, da se ne držite toliko tih svojih principa, pogotovo kada je u pitanju stranka demokratska koju ste napustili, kada je počela da opada popularnost. Zašto mislite da je to tako? Pa znate, ja, moj najveći uvred u životu, najstrašnije što bi moglo da mi se desi, to je da ljude ostavljam indiferentni, da ne primećuju. Ja sam žena koju ne možete da ne primetite kad uđu u prostoriju. Ja se smejem tako da vam bude neprijatno. Ja uopšte nisam neko ko je lak za komunikaciju i ko je neodređen. Kod mene ste vrlo jasno i kao prijatelji, i kao poslovni sadnik, vrlo mi jasno s kim imate posla. Tako da ja naravno polarizujem javnost, ali je interesantno kad me privatno upoznaju, s obzirom da su naučili da me viđaju namrgođenu na televiziji, prva impresija im je da sam ja sasvim drugačija, da sam jedna topla, nasmejana osoba. Ali Vučelić, Milorad mi je jednom rekao, znaš, ne pokušavaj da promeniš percepciju koju je javnost o tebi stvorila, nego igraj. Tako da ja sada pokušavam da igram izmišljenu ulogu Kill Bill, kako su me nazvali, iako to prirodno nisam. A što se mojih principa tiče, nisam ja otišla iz stranke kada je ona počela da opada sa popularnošću, nego kada su iz nje isterali njenog predsednika. Tako da to govori o principima. Ja nikad nisam volela diktaturu, pa kogoda je sprovodi. Tako da to što neko nosi predznak demokratske, ne znači da bih ja pristala da saučestvujem u maltretiranju drugih ljudi. Kako je danas stanje u politici što se tiče vašeg mišljenja, negde i vašeg pogleda na stvari, da li biste se vratili u politiku? Pa politika je postala jedna zanimljiva oblast. Mnogo za to važi i za politiku. Nije vam to više profesija u kojoj morate da znate nešto, napišete neki amandman, da imate neku politiku. Ma ne, dovoljno je da budete šarlatan, da imate neke originalne ideje, da se ne stidite ničega, da svirate gitaru u parlamentu kao Radulović, da obujete opanke i bele čarape kao Beli Preletačević, da kampujete kao Gaddafi u parku. To su sad sve nove nekako političke ideje u kojima se ja ne snalazim. Ja se sećam da sam ja po 20 sati čitala zakone, budžet, da mi je tadašnji premijer Mirko Cvetković držao predavanje o ekonomiji, da kad izađem pred građane, ja to sve znam u prste. Sada bi verovatno morala, ne znam nešto originalno, da smislim neki lavor na glavu, da stavim i da kao onaj tarot Milan nastupim u parlamentu i to bi bilo dovoljno za popularnost. Nije sa to, koliko vama god izgledalo smešno dok ja ovo pričam, to je jedna tragična slika srpske politike u kojoj se niko ne trudi ni o čemu da zna nešto, nešto da promeni, a čini mi se što je najžalostnije da su građani naviknuti na to i oni sami tako trče od nove cirkuske ideje do nove, pa me ne čudi da na novim izborima neki novi Beli Preletačević dobije glasova koliko ozbiljan čovek nikad ne bi mogao. Šta bi prvo uradili da ste danas na mestu na kom ste bili kao potpredsednica vladajuće stranke? Pa, verovatno bih uradila više stvari. Tražila bih od predsednika države da amnestira sve žene koje su u zatvorima zbog porodičnog nasilja gde su u samoodbrani počinile krivično delo. Tražila bi da se intenzivnije priča
o onome što su tabu teme u ovome trenutku, tražila bi nekakvu vrstu kvalifikacije za parlamentarnu listu, da stranke, da barem stranka u kojoj jesam, sad nisam ni u jednoj, pokaže drugim političkim strankama da u parlament dolaze samo najpismeniji i najobrazovaniji. I tražilo bi nekako da profesori, to je moja životni poziv i strast, dobiju dostojanstvo i u smislu plata, i u smislu života, i u smislu pravila unutar škola koje im je oduzeto. Da, kada ste pomenuli profesorsko zanimanje, vi ste bili i radili i na televiziji i kao profesor u gimnaziji u Kragujevcu, ako se ne varam, i u Ministarstvu za ljudska i manjinska pitanja i kao član stranke, jel, došli ste i do toga da budete u Skupštini. Šta je ono što najviše vas negdje obeležava i šta je ono što vas čini vama najbliže kao Jeleni Trivan? Znate, ja kad završim životni vek, pa taman do kraja života nikada u politiku se ne vratila i nikad ne dala nijednu političku izjavu, ja ću biti Trivan, ja sam žena bez imena, ja imam samo prezime, Trivanka, i ja sam političarka. I to je ono što je obeležilo moj život. I ja nisam, meni je to potpuno jasno. Zato što sam ja, mislim, najstrastveniji političar koga je javnost videla i verovatno zato sam i polarizovala javnost. Ja kad nešto smatram da je ispravno, ja to branim do krvi i ja sam u stanju da poginem za to i obrnuto. Kada nešto kudim, ja ga kudim toliko da vam presedne život. Tako da je možda dobro za politiku da nisam u njoj, ali nije dobro za mene što ću doveko po tome biti upamćena. Po mojim čuvenim TV duelima i nastupim u Skupštini. Kao direktorka Službenog glasnika pobrali ste mnoge nagrade. Evo, kako vi gledate na situaciju u Srbiji što se tiče kulture, knjige, da li je šund zavladao ili se izdaju i dalje dobre knjige koje se čitaju, kao i film, na kraju krajeva? Ja sam jedina koja, za razliku od ove poslovično kritične javnosti, koja stalno nešto kukumači i svuda vidi probleme gde ih nema, neko ko ne smatra da su Srbi uništili reality i srpsku kulturu i televizijski program, i naprotiv. Sigurna sam da to misle oni koji niti čitaju, niti gledaju, niti znaju što srpska kulturna scena ima da ponudi. U ovom gradu ne možete da nađete karte za pozorište nikada. Južni vetar imao milion gledalaca više od svakog holivudskog filma. Svi filmovi srpski su im bili nenormalno gledani. Knjige se toliko čitaju da Srbija ima 200 izdavača. I svi rade fenomenalno. Zaista rade fenomenalno. Maloprodajne, mi se utrkujemo, nekoliko nas izdavača sa maloprodajnim mrežama, uskoro ćemo početi po zaseocima da otvaramo knjižare. Dakle, za sve te koji misle da je Srbija nepismena i krezuba, ja im kažem, pogledajte u kojoj meri je kultura, ali stvarna kultura, profitabilni biznis, pa mi onda dajte argumentaciju za to što pričate. Evo, za kraj, koji su dalje planovi što se tiče Službenog glasnika? Pa znate, mi smo dosadni sa našim, opet smo u izdavač godine. Vaš urednik Marić me pitao koliko puta, ja sam rekla, ja više i ne znam da pobrojim nagrade, niti pominjem broj više, niti pominjem uspehe, ni te procente koje ljudima izgledaju neverovatni, koliki je rast, jer mi nešto i zarađujemo i stavljamo u budžet i na raspolaganje građanima, i to nije malo, da nekada me bude stid da se hvalim uspesima. Pa sam sada prešla da pričam u Filmskom centru, da sam predsednik upravnog odbora, i nekako odmah kad sam došla, Srpski film je počeo da beleži neke nenormalne rezultate, pa sada i ja čak počinjem da bivam skromna, nisam po prirodi skromna, da nekako sve čega sam se takla se pozlatilo i mnogo sam ponosna. Hvala vam što ste govorili za portal Happy Televizije. Hvala vam.